Zdravo devojke, nije me jako dugo bilo, međutim odlučila sam danas da vam snimim video sa mojim favoritima iz prethodnog perioda, odnosno da vam pokažem sve proizvode koje sam intenzivno koristila i kojima sam bila zadovoljna u ovom proteklom periodu koliko me nije bilo. Tako da ćemo krenuti random, ali evo prvo želim da vam pokažem parfeme koje sam najviše koristila u posljednje vrijeme, imam ih dva. Prvi jeste ovaj Lancome parfem koji sam dobila na poklon i iskreno pre toga ga nikad nisam ni zapazila niti pomirisala. Jako mi se dopada. Divan je za proleće i leto, onako pravi osvežavajući lagan parfem za svakodnevnu upotrebu. Nije težak, ne guši previše, a dosta je postojan i na koži i na odeći, tako da sam baš zadovoljna ovim parfemom i koristim ga bukvalno svakog dana. Međutim, novi parfem koji sam dobila, odnosno kupila prije jedno, pa da, stigao mi je prije jedno dve nedelje od prilike, jeste Zadig & Voltaire, This Is Us, ovako izgleda. Ovo je parfem koji, ja sam uzela srednju mililitražu, ovaj Lancome ima, samo trenutak, 75 ml, dakle malo je veći, ovaj ima 50. Ovo je parfem koji je bukvalno bacio sve ostale u senku. Koristim ga svakodnevno, od kad sam ga dobila. Pre toga sam koristila ovaj Lancome. Ovaj parfem koji je onako dosta specifičan, nije za svačiji ukus i ja bih pre rekla da je možda za neki period jesen-zima, pošto je malo slatkast i onako drvenast. Ima dosta vanile u sebi i meni se jako dopada, unisex je. I dosta se dugo zadržava na koži, bar na mojoj koži i na odeći, tako da ovo baš volim. Zatim, sljedeća stvar, imam jedan puter za telo. U pitanju je ovaj puter marke Cos Nature. Ovo je prirodna kozmetika, dakle ima u sebi semenke, tonka semenke i karite maslac. Ovo je krema koja je jako gusta i jako bogata, dakle jako će vam lijepo nahraniti kožu, jako se teško upija i sporo, ali kada ovo namažete miriste 3 dana otprilike. Zatim imam dva gela za tuširanje koja su mi se odlično pokazala. Prvi jeste ovaj švedski, ja mislim da ovoga ima i kod nas u demo. Ovo je sa uljem divlje ruže i predivan je, jako kremast, onako gust, lepo penje, lepo pere kožu. I moram da pogledam da li ima krema za telo sa ovim mirisom jer mi se jako dopada. Zatim nešto malo laganiji gel za tuširanje, odnosno krema, jeste ovaj Dove Anti-Stress kao micelarni gel, odnosno krema za tuširanje, koji je dosta redak, ali jako lijepo miriše na čisto, obožavam ovo da koristim ujutru, onako baš lijepo razbudi. Zatim, dalje, što se tiče SPF-a, imam dve kreme, ovu sam koristila prošle godine i sad je koristim opet i ovo najviše koristim na deci. U pitanju je Eucerin Sensitive Protect, krema za lice i telo sa faktorom 50, odlična krema za osjetljivu kožu, a na sebi koristim najviše ovaj Garnier, zato što sada kada ima više sunca, onda namažem i dekolte, ruke ili šta mi je već izloženo suncu, zavisno od toga šta nosim. U pitanju je dakle Garnier mleko za sunčanje sa faktorom 30 i meni se odlično pokazao. Koristila sam ga i prošle godine i sad sam ga uzela opet. Zatim, što se tiče lica, imam dve stvari. Prvi jeste ovaj tonik od Afrodite. U pitanju je Sensitive Solution za suvu i osjetljivu kožu. I ja ovo baš volim da koristim, što se može primetiti. Evo, koristim ga možda dve nedelje. I voljela bih da probam kada budem u Srbiji kremu iz ove kolekcije. Čini mi se da bi mi odgovarala jer je za suvu i osjetljivu kožu. Ovo mi baš odgovara, lepo očisti lice od svih ostataka šminke, od svega što vam se nakupilo u toku dana i sviđa mi se što nema prejak miris, tako da i ukoliko slučajno zakačite pred oko oka, neće vas peći, niti će vam izazvati neke reakcije. A krema koja mi se jako dopala u posljednje vreme jeste noćna krema od Zijaje, koja je također jako gusta, sad ne znam da ćete tu uspjeti da vidite, jako gusta, ali jako hranljiva. U pitanju je krema sa kozijim mlekom za suvu kožu. Ima 50 ml, ali traje jako dugo jer stvarno je malo potrebno da se stavi. Zatim imam jednu pastu za zube. U pitanju je Blendamed 3D White Looks sa aktivnim ugljem. To je ova pasta koja je malo čudna,
zato što je crne boje. I ja sam se iznenadila jer nisam uopšte očekivala to, niti sam vidjela da to piše na pakovanju. Ja sam ovo bukvalno uzela onako bez veze da isprobam i nisam uopšte znala da je ova pasta crne boje. Međutim, čini mi se da radi, onako ujutru sam je koristila, uglavnom uveče koristim neku drugu i čini mi se da se malo vidi razlika, da su zubi belji, tako da mi se za sada baš dopada. Zatim, što se tiče kose, imam tri proizvoda. Prvi proizvod jeste balzam koji se ne ispire i ovo je nova kolekcija od Garniera sa medom. I ovo bukvalno miriše kao med i mleko. U pitanju je ovaj balzam, ima 200 ml i ja ovo koristim uglavnom deci, odnosno na dečijoj kosi, jer je 98% sastojaka prirodnog porekla. Jako lepo se kosa raščešlja, bude svilenkasta i sjajna, tako da ovo mi je super, super stvar. I odlično što se ne ispira, dakle stavite malo u ruku, pretrljate, razmažete po kosi i to je to. Zatim imam kremu za definisanje kovrđe, jer ukoliko nisam isfenirana, onda je moja kosa prirodno kovrđava. I koristim ovu kremu od Kerastase. Koristila sam narandžastu, međutim, ova mi više odgovara, iako je ova za više kovrđavu kosu od one prethodne. Ovdje ima manuka med u sebi, odnosno ova krema sadrži manuka med u sebi i ceramide. Tako da ovo mi baš odgovara, stavim malu količinu, oblikujem kako želim i baš mi bude kosa onako nahranjena, lepa i predivno miriše. A na kraju stilizovanja kose uvijek koristim ulje i ovo mi se odlično pokazalo. U pitanju je Alter Ego ulje koje možete naći u DM-u. Silk Blend Oil, 50 ml ima i ukoliko me sećanje dobro služi, mislim da je bilo nekde oko 700 dinara u DM-u. I ostale su mi još neke stvari što se tiče šminke, nema ih puno. Imam dve podloge. Prva jeste Essence Hydra Hero, odnosno ova tonirana krema, 24-časovna hidratacija, 88% sastojaka je prirodnog porekla, ima SPF 15. Ova krema mi se odlično pokazala jer jako lepo ujednači ten, nije teška na licu, imate osjećaj kao da imate najnormalniju hidratantnu kremu, boja je super, tako da... I nije skupa, mislim da je oko 3 eura, tako da sve preporuke za ovu kremu. A druga podloga, odnosno malo jači kao puder, puder serum, jeste ovaj L'Orealov serum sa hialuronskom kiselinom. Ja sam uzela nijansu 2 do 3 svetla, ali mogla sam da uzmem lagana i keca jer mi je ova malo tamnija. Svakako bit će dobra za leto, ali odlična formula, blago se sija, jako je lagan i baš mi se dopada. I imam još novu rumenjelu, u pitanju je Florence. Nijansa je predivna, onako neka roza, jako deluje dosta tamno na kameri. Ja imam trenutno na licu i uopšte nije jaka, baš je prirodna, super je formula, jako lijepo pigmentovano. Tako da, to je to. I posljednja stvar koju imam jeste ovaj Catrice-ov balzam za usne koji boji usta, odnosno ostavlja kao boju na koži. Sad ne znam da će to moći da se vidi. Baš blaga, onako pink boja. Ovo je Wild Hibiscus Glow Lip Balm. Jako lijepo hidrira, možete ga nositi i sa nekom neutralnom olovkom za usta, izgleda kao sjaj, a pritom i jel hidrira usne, tako da ovo je isto odlična stvar. I to bi bilo sve što se tiče mojih favorita, nadam se da ste uživali u ovom kratkom videu. Pošto mi dugo nije bilo, eto na brzinu sam vam pokazala neke proizvode, nema ih puno jer od šminke skoro ništa nisam novo kupovala, osim ovoga što sam vam pokazala. Što se tiče preparative, tu je bilo nekih proizvoda koje sam nove testirala, ali nisu neki utisak ostavili na mene, zato ih nisam ni spominjala. Tako da, sve što sam vam danas spomenula je naravno preporuka jer ja to isto koristim i nadam se da ćete vi nešto isprobati, da će vam se dopasti. Koliko ste već nešto isprobale, pišite mi šta vam se dopada i vidimo se uskoro, nadam se, u novom videu. Ćao!